Іван Лабудович, роджен 1927. Занимание. Финский сниматель. Цертали судьи финские новости, смерть фашизму, свобода народу, Удри. Le caméraman et photographe Stevan Labudovic s'est engagé aux côtés du peuple algérien lors de la lutte de libération nationale. Il a rejoint les Monts des Aurès pour filmer la réalité du combat. Ces images ont eu un fort impact dans l'opinion internationale en rapportant la réalité de la lutte du peuple algérien pour son indépendance. Durant sa carrière, Stevan Labudovic a photographié et filmé plusieurs personnalités célèbres et d'événements importants. C'est un ancien moudjahid. Yougoslavie, Serbie. Photographe. Labudovic. Шокран. Ja sam znao da to mora davati sloboda. Kad? Tad. Da li ću ja doživjeti, ali će bar nešto ostati. Šta je sve učinjeno da bi se došlo do te slobode? Kako su sve žrtve pale? A eto zato. Istorija u filmskoj traci. من الجنوب إلا شعوب الإفريقية وبنت الحرية في 5 جويلية. O, eto tu sam snimao. Evo ga Alžir, pa to je sve tu. Što se tiče Alžira, tu je. Istorija. Istorija. Nas je 40.000, a to je najmodernija armija ispred nas, a njih je bar 500.000. Ja sam znao da to mora davati sloboda. Kad? Tad. Da ću ja zaživjeti, ali će bar nešto ostati. Šta je sve učinjeno da bi se došlo do te slobode? Kako su sve žrtve pale? Eto zašto se snimamo. نجمع ضوايا فرقيا الأم هي هوايا فرقيا الأم نجمع ضوايا فرقيا الأم هي هوايا. Les Algériens ont beaucoup de respect pour Tito parce qu'il y a beaucoup de similitudes entre nous et la résistance yougoslave contre les Allemands. Je suis sûr que c'était très utile, et même pour l'histoire. L'information et l'image jouent un grand rôle dans des mouvements tels que le nôtre. Njihovi žurnalisti su bili suprotni od ovog što sam ja radio, pa pričao sam. Ali nisu mogli ni da pokažu to kako seckaju, nego pričaju priču. Ce territoire, grand comme 4 fois la France, était au début du siècle dernier un pays sans avenir. L'intervention des Français lui a donné un avenir. Ici, pas de discrimination raciale, pas de ségrégation. Européens et musulmans vivent sur un pied d'égalité. Bili su jako plitki, jako su Francuzi. I sa nekakvom kulturom, ne znam, tu su pokazali da su zero. Ovo, ko okupatora, bez veze, i da te muči, i da te čereti. Koga prihvata?
Francuzi su otkrili nekako ko je taj koji plasira te fotografije, reportaže, znam, jer sam vidio kako postupaju sa zarobljenicima. Onda sam ja nosio ono što sam nosio i u partizanima, bombu u džepu. Pa onaj koji dođe da me zarobljava, bar da prođe sa mnom tamo na ispoved Bogu. Ils nous accusent des actions, de gorgeurs, des criminels, des bandits. Il fallait répondre à tout cela et démontrer le contraire. Grâce à ces images, grâce à notre activité, nous avons réussi à les combattre. La France ne peut tolérer ni l'injure, ni la calomnie contre son œuvre civilisatrice. Trenutak je da ga plasirate prvo u Ujedinjenim nacijama, a posle u svetu. U verzijama i francuska, i engleska, i arapska verzija. For 6 years, Algeria has been at war. Sad je svet vidio drugu stranu drugu stranu celog tog rata. Slikana sa lica mesta. من ضحايا الليل في الجنوب من زفير الأرض والقلوب من الجنوب إلا شعوب الإفريقية وابنة الحرية ل5 جويلية. Tek tada sam shvatio šta sam uradio za taj svet. Mislim, ostavio filmovanu istoriju. Deo te istorije su tu. Pozdravljam alžirski narod, deo sam sada tog naroda. Sve ovo što sam radio sam od srca. Znam što znači okupacija, jer ste mi bili okupirani i znam kakva je borba bila ova i to žestoka borba, sa mnogo žrtava. Ali izgleda da je tako suđeno, da sloboda ne pada s neba, nego se treba boriti. في الليل والضع